Gospodin Slobodan Perić, ugotre sa nama, predsjednik vaške stranke Most. Dobro jutro, dobrodošli. Kako Hvala, ste? Bolje vas našli. E sad, mi smo vas pozvali da vi nama otkrijete delove, neke delove slagalice koju mi ne možemo da spojimo i da sastavimo već dve nedelje. Boban Jovanović, koji je malo pre bio naš gost i koji je došao sa srpskim princem ili princem Srbije. Vi ste rekli da ste vi njega čoveka upoznali kao crnogorskog princa, da. Kakve sad veze ima i vlaška stranka sa Bobanom? On je vas pominjao i hajde nam sad recite vi vašu stranu pa ćemo mi pokušati u ovoj španskoj seriji da nađemo da podelimo uloge. Pa evo ovako, vlaška stranka Most je njeno sedište u Petrovcu na Mlavi. Ima svoje odbore što gradske što opštinske u 25 opština i gradova istočne Srbije, ima gradski odbor Beograd i ima opštinski odbor Kovin koji je u Vojvodini. Prilikom ovih izbora za republički parlament, neko od naših članova iz Bora koji znaju Bobana, on je kao tamo bio nešto neki direktor tali centra za kulturu, da li ne znam, u nekim vlastima, oni se znaju s njim i oni izrazuju želju da hoće da dođe sa nama da sarađuje oko tih izbora. Dobro. Ja sam sazvao predsjedništvo stranke na kom je on bio prisutan i on je nama ponudio da će onda obezbedi za izbore financije. Dobro. Preko dijaspore, da on te ima ljude u dijaspori i medijsku podršku. Dobro. Jer to je nama u tom momentu najviše nedostajalo. Došlo je, dogovorili smo se, vlaška stranka je napravila Uniju Most, gde će da se učlane sve nevladine organizacije, grupe građana, manjinske stranke, manjinske organizacije i tako smo počeli tu kampanju. Dakle, vi ste Bobana upoznali na taj način i vi ste komunicirali s njim, ali ono što je za ovu našu priču donekle važno, vi ste otišli, bili ste kod njega u njegovom domu. Da, bio sam u Ćupri kod njegovom domu. I vi ste upoznali Violetu. On me upoznao sa Violetom, Violeta je kuvala kafu i rekao je, ovo je moja supruga, ispričao mi da ona radi kod Puškovića kao pravnik, pošto je Violeta iz naše kraja dole, ona iz Bara kod Požarevca. Čak sam s njom popričao, ja sam je tad prvi put video, znači nisam je video do tada. Ona je pričala, jesmo o njenoj porodici, ja znam i njenog oca i sve to. Dakle, samo ovako, on je pred njom vama nju predstavio kao advokata u kancelariji. Da. Ona je rekla da to sam ja. Ne, nije ona ništa komentarisala, žena je donela kafu. Ali čula je to što je rečeno? Da, čula je što je rekao. A i on je rekao da je ona njegova supruga? Da, njegova supruga. Upoznao nas, bili smo na 7-8, tu nisam bio samo ja. I to ja znam o njoj i njemu, tad sam je video prvi put i zadnji put sam je video. Kako je vaša stranka prošla na tim izborima? Pa mi smo, nismo izlašeni na republičke izbore, jer od te pomoći koje je Boban ponudio nije bilo ništa, to je bilo samo zavlačenje. Retrogradni Merkur, ja vam kažem. I da li je on došao kod nas da nas spreči faktički da mi izađemo na te republičke izbore i da napravimo. Pa Boban, da li je poslat od nekog da nam to uradi ili šta se tu dogodilo, ja ne znam, ali od tih para nije bilo ništa. Od tih medijskih prostor nikakav nije bio. Pa dobro, sad smo ga dobili, evo. Sa malim zakašnjenjem. Prošlo retrograd. Da, i mi smo njemu uskratili onda da ne može da se predstavi kao Unija Most, da ne sme da koristi ime stranke. On je počeo i kasnije to da koristi u svojim nastupima i tako. Onda je počeo da luta, pa je otišao posle kod Šajna, Željka Šajna, pa je otišao kod ovoga Zukorlića, ali ne vidim ja da je nigde nešto napravio na tom njegovom planu. Dobro, je li on vas nešto prevario? Pa mi smo imali neke određene troškove, znači to predstavljanje te liste u Krom Plazi, gde smo mi platili, znači mi smo platili i naše troškovi su negdje 2-3 hiljade evra, ali nije on od nas čovjek uzeo pare, ja to ne mogu da kažem, niti me. Ali nas je prevario, smo mi gubili 3 meseca s njim,
jureći te pare, te medijsku podršku, te ovo. Mi bismo našli drugi način, izašli bismo na republičke, pa smo onda izašli samo na lokalno. A kako ste vi upoznali princa? Pa princa ga je doveo Boban u Kromplazi. Ja sam ga tad video, bio je princ tu, bila je mnogo tih ljudi koje je on doveo tu. Neki iz inostranstva, iz dijaspore, koji hoće da to finansiraju. Jasno. Dobro, Slobodane, ovo je jedan deo priče. Mi ćemo se uskoro, nadam se, vidjeti opet. Evo, sklapamo slagalicu, slažemo je, tako da ćemo vidjeti kakve su sve, koja će slika na kraju tu da bude kad se sve to sklopi. A što se tiče Vlaške stranke, to možete bez Bobana da dođete kod nas. Da, da, evo. Meni je drago što ćemo imati prostora kod vas da gostujemo. Ima dosta stvari koje treba da se pričaju o istočnom Srbiji i o tom delu. I o tome ćemo i govoriti. Evo, ovde su vam vrata otvorena, tako ste dobrodošli. Hvala vam. Zahvaljujem se, prijatno.